Zato što je laž postala sastavni deo vašeg, kako to klinci kažu, oditovanja i svega onoga što predstavljate. Ali niste u stanju da mi odgovorite. Niste u stanju da mi kažete, a šta smo mi to, recimo, loše uradili prema Bošnjacima u poslednjih 12 godina. A ja mogu da vam kažem bezbroj dobrih stvari koje ni Tito nije uradio.